Srpski na srpskom. Tu vožnju nikad neću zaboraviti. Danima je bilo toplo, ujutru vrelo, uveče jara izbija sa svih strana. Cijelo vreme temperatura se ne spušta ispod 35 stepeni. Ne može da se diše. A meni snimanje na radiju počinje u dva sata. Baš po najvećoj vrućini. Šta ću? Krenem. I svo vreme na putu do stanice mislim, što bi bilo fino da dođe jedan od onih autobusa sa klimom. Pa kad uđem, ono fino, rashlađeno, milina jedna. I kao da je neko čitao moje misli, autobus je brzo došao, nije bilo ni gužve. I jeste, imao je i klimu. I bila je uključena. Da, da, ali na grejanje, a ne na hlađenje. I to čitavo vreme, razumete, celo to vreme puta klima u autobusu je grejala u sred jula i najveće žege, a svi prozori zatvoreni. Srpski na srpskom. Kakvo je vreme u jeziku? Celo, svo, sve ili čitavo? U pravopisu srpskog jezika pod odrednicom celo vreme piše bolje sve vreme. Dakle, celo vreme nije pogrešno, samo je gore sročeno. Čitavo vreme za sada ne zabranjuje nijedan priručnik, a kako bi svi želeli da se izražavaju bolje, a ne gore, ostaje dilema između zamenica sve i svo. A tu zapravo dileme ne bi trebalo da bude. Kaže se i piše sve vreme, iako se često može čuti i pročitati svo vreme, što je pogrešno. I ne tiče se samo imenice vreme, već i drugih koje su srednjeg roda. Naime, pridevska zamjenica u muškom rodu glasi sav, u ženskom sva, a u srednjem sve. A kako je vreme imenica srednjeg roda, uz nju se slaže oblik sve. Znači, pravilno je sve vreme, sve selo, sve grožđe, sve staranje, sve znanje, sve troje, a po padežima se menja od sveg vremena i svem vremenu, mleku ili vaspitanju. Ma ni sve vaspitanje ovog sveta nije me sprečilo da se pobunim. Ostali putnici su se sve vreme preznojavali i ćutke se vozili. A ja sam ljuta zbog njihovog ćutanja, zbog vrućine na polju i zbog još veće vrućine u autobusu, otišla do vozača i sav svoj bes sručila u rečenicu: izvinite, da li je i vama ovako vruće kao nama? A vozač me je sav u znoju nemo pogledao, obrisao se peškirom i kazao: meni je ovako celo vreme. 8 sati ja vozim u ovom paklu. Pa čoveče, isključite klimu ili isključite vozilo iz saobraćaja. Sve ovo nema nikakvog smisla, pa ovo je ponižavajuće. Znam, gospođo, kazao mi je vozač, ali ne mogu ni jedno ni drugo. Klima je pokvare, nema dovoljno vozila. I ja podnosim i vrućinu i bez putnika i verujte mi, ključam u sebi. Sve vreme. Emisiju Srpski na srpskom pripremili Mirjana Blažić-Mikić, Dragomir Stanojević, Slobodan Đukić, Predrag Tomić i Jadranka Selec.